Dobar dan, dragi ljudi, dobrodošli na YouTube kanal Nataša NLM. Život u Americi. Dobrodošli u Las Vegas, u ovaj julski, veoma topao dan. Sljedeće nedelje će minimalna dnevna biti 30, možda i više, znači danima će biti preko 40, a noći, kad bude najhladnije, to će biti možda 30. Tako da, otprilike znate o čemu pričam. Htjela sam da vam se javim još ranije, dan posle 4. jula, 4th of July, gde Amerikanci slave Independence Day ili Dan nezavisnosti Amerike. I onda uveče bude vatromet u gradovima, gradovi to organizuju i proslave, ljudi uglavnom prave roštilj i to naveliko slave, sve u bojama američke zastave. Ono što se meni ove godine jako dopalo, to je prenos koncerta, u stvari bio je i koncert, ali organizovali su taj u New York City na Brooklynskom mostu, East River, znači istočnoj reci, uživo išao vatromet. To je toliko dugo trajalo, ja nikad u životu nisam imala takav vatromet. Tematika te večeri, znači i tog vatrometa je bila valjda hollywoodska muzika, to je od Kazablanke, preko Rokija, Supermana, tih nekih Prohujelo s vihorom, sve su bile te glavne muzičke teme koje je orkestar svirao, a vatromet je sinhronizovano sa tim, znači te boje, onda ona Somewhere Over the Rainbow, pa je vatromet bio u duginim bojama. Mislim, ta muzika, u sve to je bilo nešto veličanstveno, znači suze su mi pošle. Mislim, ja sam bila kod kuće, ja ne bih nigde ni odlazila. Kod mene su komšije, ovde to je dozvoljeno, znači legalan taj vatromet, to su te neke specijalne, kao nisu ni petarde, ali to pravi ono čudo od boja i tako. Međutim, kod mene je u bazen zalutala jedan deo toga, te plastike sa nekim tim puderom, nekim prahom i druga dva u dvorištu. Znači da sam bila napolje, mogla recimo da je bilo malo dete, mogla da ga udari to u glavu i tako dalje. To mi se ne dopada. Drugo, moje životinje se boje, imam 3 životinje i uvek vodim računa da budem tu kad su tako neka velika slavlja. Osim toga, to je dan kada u Americi najviše se dogodi 4. jula i 5. jula nestane životinje, odnosno pobegnu životinje u tom nekom strahu i u panici. One jednostavno pobegnu, izgube se i šelteri su prepuni izgubljenih životinja koje su vrlo često i bez čipa, dešava se, jel? I onda ne mogu se nađu vlasnici. Ja mislim da je ove godine u zatvoru organizovano da, u stvari, zatvorenici organizovali su se tako da zatvorenici pripomognu tako što će da odlaze u te šeltere i da malo povedu računa o životinjama, u smislu da ih malo maze, da im daju malo hranu, da prosto životinje, kada su te najglasniji sati, da životinje, da se opuste malo. Neke životinje dobiju srčane udare i tako dalje. Da ne govorim koliko stradavaju ptice i to me duša boli i zato bih voljela koliko god da je predivan vatromet. Ja ga volim kao onako vizualno i kao doživljaj, međutim moramo znati da to uništava naše životinje, znači recimo ptice. 2011. čini mi se godine u Arkansasu, nakon novogodišnjeg, u američkoj državi Arkansas, nakon novogodišnjeg vatrometa je palo koliko beže, preko 5000 ptica mrtvih. Jer to je tolika bila buka i oni isto u panici valjda polete i ne znam šta se tu sve dešava. Da ne govorim, ovdje imamo i zečeve male. Neki dan se videla ovdje ispred kuće jednog divljeg zeca, bože što je sladak. I ima i drugih nekih životinja koji žive tu nadomak grada, jel? Za njih je to sve traumatično. Tako da voljela bi da se dogodi ko što se desilo u nekim delovima Kanade, mislim da nije svuda, gde je zabranjeno taj vatromet i onda oni to, takva je pirotehnika da oni to organizuju na tim velikim panoima gde puštaju valjda fotografije ili videa i to izgleda super, a pritom znamo da se ne uništava živi svet koji živi okolo, koji nije navikao na takvu buku. Tog 4. jula, znači pre podnevnim časovima, više mi se sve pobrkalo, desilo se prvi put da sam ja osjetila zemljotres dok sam u Americi. Osjetila sam ja zemljotres u Srbiji i epicentar je bio, to ste sigurno čuli, u pustinjskom delu Kalifornije, znači negde na pola puta kad se ide ka Kaliforniji iz Las Vegasa. Znači na pola puta između Las Vegasa i LA-a.
Bio je 6,4 Richterove skale i onako drmalo se. Znači, meni Ivan rekao, znači on je uvek prvi kao je ovo zemljotres i onda vidim polica se drma, vrata od špajza se otvaraju. Nije baš bilo prijetno, ali nije toliko dugo trajalo. Došlo do neverovatne aktivnosti tla, koje oni kažu da to tako ne pamte da je bilo. Naravno, 20 godina se nije desio te jačine zemljotresa, tako da nije čudo što su se oni okupili, ali nekako ja sam rekla Ivanu, čini mi se da mnogo pričaju o tome i kao da nešto govore da će biti. Ubrzo zatim se pojavila vest, hitna vest, da u narednih 15 minuta se očekuje zemljotres. U istom sličnom tom epicentru, znači pola puta od nas do LA-a. A evakuisana neka bolnica je rekao gotovo. Međutim, to se nije desilo, oni su posle prestali kao da... Ali su rekli da postoji verovatnoća da se pripremamo da će biti drmanja, u stvari najviše su se pripremali ti jadni ljudi tamo koji su se užasno tresli, koji nisu valjda 2-3 noći spavali u kućama, jer to je bilo strašno, bilo je štete, nije bilo, hvala Bogu, žrtava. I nekako mi se sve to činilo, ne znam, kao da oni nešto pokušavaju da kažu javnosti. Tačno tako je i bilo. Bukvalno 24 sata, u stvari malo više, pošto je to bilo sutradan 5. jula uveče, mi smo gledali film i evo dokaz koliko su mi ljudi na neki način bolesno zavisni, znači od tih telefona, znači adikcija neviđena, jer ja nešto mi je stiglo, nešto da pročitam, da li neka poruka, ja sam se toliko zabuljila da sam totalno krenulo tako da se tresem. Ali ja koja sam stalno razmišljala o tom zemljotresu, nije mi palo na pamet u tom trenutku zato što sam addicted, znači bukvalno ovisnik o telefonu verovatno, kao ovako radim i u glavi mi prolazi bože pen opet, ako što se sad tresim, imala sam utisak da je to. I meni muž kaže, Ivan kaže, ljudi ovo je zemljotres. 15 sekundi je to tako drmalo i ja onda ustane već polako, mislim strah me. I onda kad je krenulo još jače, zemljotres je trajao, drmanje, 40 sekundi, što je baš dugo, i taj je bio 7,1 Richterove skale. I naravno, tih 5% šanse da bude jači se ostvarilo, iako su oni rekli da su šanse, znači, male. Onda to veče su na CNN-u, i CNN ne gledam, znači to su fake news, ali moraš prosto da pratiš sve te vesti, da vidiš šta se dešava, jel? Da li ima neka informacija da pokupiš sve. Na svim i lokalnim vestima, kao moguće, kao veći, čak veći od ovoga, to je baš jak zemljotres, je moguć i tek je moguće da će doći. Ja znam da je Las Vegas, odnosno Nevada, na 4. mestu što se tiče trusnosti zemljišta. Prve je Aljaska, drugi su ili Havaji ili Kalifornija i treći, znači Havaji i Kalifornija u drugo i treće mjesto i odmah potom ide Nevada. Znači mi imamo ovde neke čvorove kod Lake Meada i još negde tu u pustinji, znači to stvarno se retko dešava, nije kao Kalifornija, ali je moguće da se dogodi. I pošto ovaj zemljotresi koji su, bilo je valjda od četvrtka do nedelje preko 5000 podrhtavanja tla i jedan drugi, da kažem, ovaj drugi je bio iniciran prvim zemljotresom, tako da su ljudi već malo počeli da strepe. Mene je strah da ne nestane struje. Znači, ovde živimo u takvim temperaturama, kao što sam rekla na početku, gde je nemoguće izdržati u kući, vrlo brzo bude preko 37-8 stepeni, ako sad recimo nema napolju 48, u kuću bude 38, ne može da se živi. Živimo u takvoj državi ili u takvim vremenima gde moramo uvek da budemo spremni, pogotovo ovde ljudi u Americi, recimo to za Havaji, za tako neke države gde imate često te neke elementarne nepogode tipa tornada, uragana. Moja sestra kad je živjela na Havajima imala je spreman uvek kofer sa ličnim dokumentima. Važno je imati u kući, znači, vodu i osnovno da imaš, znači, te baterije, lampe, sveće i tako dalje i lična dokumenta, jer su oni više puta morali, recimo kad su te sirene sa obale ostrva, da se penju malo gore ka planinama, zato što su, jednom je bila poplava, ali to nije bio klasičan tsunami, ali znači ljudi treba to da imaju, pogotovo kad žive u tako nekim mestima. Znači, da li je teroristički napad, da li je biološki neki napad, znači kao trebaš biti spreman, eto, da imaš
zalihe vode, neke hrane, da imaš te neke osnovne, ne znam, alkohol, ne znam šta ti treba, postoje te neke tablete za čišćenje vode. I ja stvarno ne mogu ja sve to da imam. Ali treba ljudi da imaju plan. Recimo, ako se desi nešto, evo sad lupam, ne daj Bože da se dogodi sad neki jači zemljotres još na toj lokaciji ili malo bliže ovamo, i da se nešto dogodi da nestane struje na dan, dva. Kad nema struje, nestane i voda. I da se prosto čovjek negde na neki način pripremi da, ako je negde recimo zatečen i ako nije u krugu familije, porodice, da porodica ima plan. Šta ako sam, ne znam, ja u školi, ja na poslu, ja u prodavnici i desi se neka katastrofa, gde se nalazimo? Gde se nalazimo? Kako da vam kažem, ja moram da se pomerim da živim u takvoj državi, gde su te neke stvari, da kažem, normalne. Naravno, sreća pa ne živim u Kaliforniji, tamo ima velikih požara, i ovdje ima nekih stvari, ali ne u toj meri, kao recimo tamo, ili ne znam, na Floridi, ili ne znam, na tim mestima gde postoje tornada, uragani, u stvari, i tako dalje, Teksas, tornada. Međutim, jednostavno čovjek mora da se nekako navikne na to i da se nekako pripremi i da ne bude u panici, ali nije prijatno. Za posljednji zemljotres baš sam se uplašila. Nadam se da neće više biti drmusanja nigde u svetu, ali prosto to je planeta, to je priroda, ona radi, planeta je živa, ima tu svoju kucavicu i nikad ne znamo šta nas čeka. Imamo i Yellowstone, onaj najveći ovde vulkan u Americi, koji, mislim, kada bi proradio, a oni kao stalno nešto se dešava ovako, nešto se pojavilo onako, to bi, mislim, pola planete bi bilo u mraku od tog dima. Ostatak, u stvari, ta prva polovina bi i pomrla, verovatno tako kažu, bilo na Discoveryu, od te lave i tog dima ugušile bi se i kao da bi bio, kažu da bi na planeti bio, mislim, na Zemlji bio mrak, ne znam koliko, da li dan, dva ili duže od tog dima, jel, koji bi se dizao i koji bi odlazi gore u atmosferu. Mislim, strašno. Dobro, ne možemo da gledamo tako, moramo nekako da živimo i da prosto život ide svojim tokom. Pasu. Ej, nemoj da mi otvaraš sam vrata. Sačekaj malo. Vi mi ostajete dobro, moj pas hoće da izađe, ali u ovoj kući nema normalna brava sa kvakom nego okrugla, a on je znao ono normalno da otvori i sad njemu čudno, pošto nema šaku kao mi da otvori, sad njemu čudno kako ja ne mogu više da otvorim vrata. Evo idem. Sve vas puno pozdravljam. Osjetite mi dobro, čuvajte se. Ćao. Uskoro se javljam. Ćao.